Televizije Srbije, idemo dalje. Najbolji automobilisti Srbije i nekoliko zemalja regiona posle letnje pauze narednog vikenda se vraćaju na stazu. O kružnim trkama na Ušću, zbog kojih je i izmenjen saobraćaj u ovom delu Beograda, nemojte da psujete, naredna dva dana, priča Tanja Zimdović. Tanja? Za danas i za sutra najavljene su najviše dnevne temperature 35 stepeni. Dakle, bit će vreo asfalt, ali bit će vrelo i gumama. Da li će to uticati na rezultat kada je reč o trkama? Razgovaramo Staniša Lazarac i sa nama, predsednik Sportskog auto i karting saveza Srbije. Dobro jutro. Dobro jutro. Da li će 35 stepeni, a možda i više, uticati na rezultat? Naravno, ovo su najidealniji uslovi koje svaki takmičar može da poželi. Prvo da je suvo, drugo upravo ta temperatura od nekih 35 stepeni, to je ono što najviše pogoduje automobilima i gumama, jer i temperatura asfalta je najbolja. Samim tim mislim da će da imamo jedan od najlepših trkačkih vikenda. Koliko učesnika iz koliko zemalja, evo vidimo ovde iza nas, u toku je prijavljivanje? Jeste, sad su krenulo od 8 časa da je krenulo prijavljivanje. Do sad je prijavljeno preko 90 takmičara za kružne trke i preko 80 takmičara za trke ubrzanja na 402 metra. Postoje različite klase, objasnite nam malo kako to po klasama ide. Jeste, postoji šest klasa koje se voze u četiri divizije i plus kup fića. Znači imamo od najmanjih, kao što smo rekli, kup fića, to su stari naši tradicionalne fiće, dobro poznate svima, već dugi niz godina. Pa zatim imamo klasu mali N, to su jugići, da kažemo, to su mladi momci koji počinju da se bave ovim sportom, znači osnova automobilizma, i to je verovatno i nešto što je najinteresantnije od svega, obzirom da je ta klasa maksimalno ispunjena sa propusnom moći staze koja je 22 vozila, znači imamo maksimalnu propusnu moć u toj klasi. I tu je negde najveća neizvesnost, je li tako? Jeste, pa generalno u svim klasama, pogotovo što imamo goste iz inostranstva, kao što sam rekao na početku, do sad je već preko 90 takmičara, očekujemo preko 100 takmičara, imamo goste iz Hrvatske, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, tako da će u svim klasama da bude, obzirom da je ovo trka koja se boduje za centralno evropsku zonu, ovde se odlučuju neke titule, tako da mislim da će biti jako zanimljivo po svim. Kolika je dužina staze i kolika je propusna moć? Dužina staze je 2325 metara, a propusna moć je 22 vozila. Ono što je svakako najvažnije, a to je bezbednost i učesnika i posetilaca. Jeste, najvažnije od svega je bezbednost i učesnika i posetilaca, i ovim putem stvarno želim da se zahvalim gradu Beogradu i Beokon servisu koji su zajedno sa nama učinili jako mnogo da bi postavili sve visoke ograde za masu, niske ograde, imamo licencirano obezbeđenje, sve na najvišem mogućem nivou. Danas je trening, a sutra je trka. Jeste, danas je trening na kružnoj trci koji počinje u pola dva, a u isto vreme počinju i treninzi za 402 metra, s tim što 402 metra ima i danas i prvu trku, oni imaju dupli trkački vikend, tako da je danas jedna trka, a sutra je druga trka. A što se tiče kružnih trka, sutra u 12 časova je ceremonijalno otvaranje same trke i start prve divizije. Ostaje nam samo da pozovemo posetioce, ulaz je besplatan, ako se ne varam. Upravo tako, ulaz je besplatan, svi ljubitelji ovog sporta vole da dođu da podrže, i jako puno mladih vredi podržati. Hvala vam na ovom razgovoru. Evo toliko za ovo javljanje. Samo da kažemo da je bulevar Nikola Tesla zatvoren za saobraćaj i da su vozila javnog gradskog prevoza koje saobraćaju ovim delom saobraćaju izmenjenim trasama i danas i sutra do ponedeljka, do prvih jutarnjih polazaka. Verice. Hvala ti, Tanja.